Danica Tara svesno zavlači ša Tara, Simov je u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem priznala kako stoje stvari između nje i Nenada Aleksića ša. Pre 7 dana si rekla da si sa ša u odnosu koji se zove Lagana Blejica, a sada, pitao je Darko, pa Lagana Blejica. Imali smo prebačaj utorak i juče, kad je on protumačio, da bih bila sa Matejom. Počeo je opet da zamera neke stvari. Ja ne znam da se izjasnim i kažem šta osjećam. Marko Đedović meni kaže, ukoliko ti možeš da legneš, poljubiš se sa njim, kako možeš, osim ako ne voliš. Ja kažem da ga ne volim. Đedović kaže da mogu da ga volim samo manjim intenzitetom od njega. On je meni drag, zabavan, duhovit, lep je, zgodan, ali kad je normalan. Kad nije, postajem i aseksualan. Svesna sam da mu je to lažna nada. Sve znam. Npr. dešava se trenutak da mi Nenad govori da mu ne dajem lažnu nadu. Pita me da li ću ga videti napolju, ako ne budem želela, da bar vidi April. On je razumom tu, ali ja sam svesna da mu dajem lažnu nadu, jer je zaljubljen u mene. Ja sam u ponedeljak poklekla. I da mu dajem lažnu nadu, meni ovaj odnos prija. Ja gledam samo sebe. U ovom trenutku mogu samo to da mu dam. Trenutno smatram da ovaj odnos nema perspektivu. Zaljubila sam se, pa mi se ugasilo, pa mi se zgadio. Sad opet imamo neki odnos, ne mislim da može da preraste u nešto više, rekla je Tara. Zar ne misliš da je fair da kažeš da ga ne voliš, da nikada nećeš moći, da se raziđete prijateljski, pitao je Darko. Ovo nije kupovina mira, ali je neki odnos koji mi prije. Ne dobijam zamerke, kao kad smo u vezi, dodala je Simova. Boga mi, dobijaš ih. Tvoja rečenica juče, da bi pristala na odnos ovakav sa Matejom, dodao je Tanasijević. Da ga volim da, ali ne volim ga. Prvi put u realitiju nije normalan. Prvi put sam doživela tu dečiju neuzvraćenu ljubav. Pomutio mi je razum. Ja dečka nisam pomenula od decembra, nisam ga pogledala. Ne poveravam se nikome, ne pričam ni sa kim. Sve što mogu da kažem je da je Mateja dečko kog nisam prebolela, nisam dala sebi vremena da ga prebolim. Ušla sam u drugu vezu, pa zadruga, čorba i ša. Priznajem, Dino je bio inat Mateji, sad mogu da priznam. Da sam mogla da uđem u dublji odnos neki, ja bih ušla, meni nije do veze, odgovorila je ona. Koliko se ša ogrešio o Moniku. Počela si da je braniš, rekao je Darko. Kao što meni kažu da sam monstrum, što dajem lažnu nadu. Ja jesam, ali on pristaje na tu monstruoznost. On hoće da se ja izjasnim da se on meni sviđa ili da nisam ravnodušna. On svesno pristaje na lažnu nadu, a Monika nije. Ona nije želela lažnu nadu. Devojku je zavozao. Ona je klinka, ima 21 godinu. Maksimalno se ogrešio tu. Devojka nije za reality, ne može ni da komentariše, odgovorila je Tara. Daj neki brzi trač, rekao je Tanasijević. Mima je spavala pod posteljinom grujine žene, eto brzi trač, uz grujinu dozvolu, odgovorila je Simova. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.